U hladnu rernu stavljam čiste oprane tegle i uključujem na 100 stepeni da ih sterilišem nekih 20 minuta. Ovdje sam pripremila jednu glavicu kupusa, ima oko 1,5 kg. Količinu sami određujete, onoliko koliko želite da napravite salate. Kupus ćemo zatim da narendamo. Ukoliko vam smetaju ovi listovi, obavezno ih sklonite, lakše ćete rendati. Ja sam prebacila ovdje u ovu činiju direktno da rendam, tako mi je lakše. Ovdje sam pripremila 3 očišćene šargarepe, oprane 3 paprike i 2 krastavca. Šargarepu možete da seckate ovako na kolutiće ili da je narendate. Ja više volim da je narendam. Krastavcima ću odseći ove vrhove i njih rendam na kolutiće. I na kraju su mi ostale paprike, a njih ću ovako da seckam na žilijene. Sada je potrebno da sve dobro promešate. Svaku teglu punimo ovom smesom. Napunite teglu do vrha i dobro pritisnite. Od ove količine sam dobila 5 tegli i sada ću u svaku teglu da dodajem po jednu kašičicu soli, ali onako baš punu. Možda dodam, mi je zafalilo. Ukoliko volite slanije, možete i kašičicu i po da dodajete. Tim dodajemo po jednu kašičicu šećera. I dodajemo ovako puno. U zavisnosti od vašeg ukusa dodajte sirće. Znači dodaje se u svaku teglu oko 2 do 2,5 kašike sirćeta. Ja ću dodavati najpre 2. Naravno supene kašike. Sada ćemo u svaku teglu da nalijemo vodu. Dodajemo hladnu vodu, odnosno vodu sobne temperature. Vidite kako brboće. Potrebno ovako postepeno da dodajete kako bi se voda praktično slegla. Dodat ću zatim u svaku teglicu po malo bibera. A zatim i malo lovorovog lista. Možete da probate tečnost. Da li vam je dovoljno slana, da li je dovoljno slatka i kisela. Ja bi dodala još malo soli. Tako da ću po ukusu još malčice soli da dodajem, ali to vi ne morate ukoliko vama ova razmera odgovara. Potrebno je da koristite nove čepove ili čepove koji su dobro oprani. Stavit ću prvo ovako zatvoriti, a zatim izmućkati, otvoriti da vidim da li ima dovoljno tečnosti. Ima. I zatvoriti. Ukoliko nema dovoljno tečnosti, nalijte ponovo. Evo pogledajte. Sad je potrebno da u hladnu rernu stavimo tegle. Zatvorimo je, zatim je uključimo na 90 stepeni i ostavimo tako sat i po vremena. Kada se završi sat i po vremena, ugasimo rernu i ostavimo do sutra dan da se potpuno ohlade tegla. Znači to je jako bitno kako bi tegla ova, kako bi poklopac bio onako kao uvučen, odnosno tvrd, ne sme da ima lufta, jer ako ima lufta znači da nije dobro urađena pasterizacija. To je sada najbitnije da se uradi, inače u suprotnom zimnica neće opstati jer nema nikakvog konzervansa niti vinobrana. Nakon toga tegla je potrebno da ostavite na nekom tamnom i hladnom mestu.
Nakon otvaranja tegle potrebno je da ih držite u frižideru i da pojedete salatu u roku od, ne znam, nekih 7 dana maksimum. Nadam se da će vam se dopasti ovaj recept i da ćete uživati u ovoj predivnoj zimnici. Puno vas pozdravljam, ako vam se dopada obavezno mi pišite i ostavite like.